veče, sretno nova godina. Nove godine nam dolaze, nove najlepše. One koje još nismo doživjeli, koje više nikada nećemo posle toga doživjeti. U svakom slučaju dolaze nove i lijepe godine. Kada sam bio dete, nova godina je bilo najlepši praznik, možda najdrži. Kasnije mi se činilo da se ljudi suviše prilitaju čekajući da vide 4.0 otprilike. Toga imaš mnogo sada, ali nekako se u svemu tome mogu praznicima posvetiti neko vreme koje može se provedi na drugačiji način. Ja sam ovog puta slavio dve nove godine. Jednu jučer, jednu danas. To je bilo zanimljivo. Poslali smo mali film našem prijatelju u Rusiju. Da vidi kako se vam je ovdje u Srbiji. Zabavljamo u njegovom odsustvu. Podužujem. Sigurno sam da je bio srećan. A i nam je bilo prijatno. Igrali smo gotovo potpune gluposti, neke tamo latinoameričke, i blisavili smo se koji da imamo 16 godine, da smo na plaži. Ali dobro, to je lepo. Zdravo, možda ne izgleda lepo na fotografiji, bar mi svakom, ali ipak je to za odrasle ljude ovako, da kažemo, lepa zabava koja je skoro neočekivana. Ali kad se sretnu stari prijatelji, onda uvijek bude dobra zabava. To da se niko ne može sakriti, odavno se znamo, što bi rekli. Ima dosta starih prijatelja koji bi se mogli sresti. Nažalost, neki među njima nisu više među nama. Tako da smo sami bez njih. Sami smo bez nekih iako su prisutni na planeti. Ali o tome nećemo razmišljati za novu godinu, osim reflektujući možda sobstvenu samoću. Koja je to čudno prije ovo doba, kada je skoro 4 dana proteklo od pristizanja kalendarske četvorocifrene, 4.0 nove godine. A glupo je što slavimo novu godinu na ovaj način. Slažem se da je teško da izmestimo tako nešto. Doista, jedna nova godina, Božić, druga nova godina. Mislim, istina je da nova godina dolazi za Božić. Stvarno, to je nekako potpuno prirodno. Naravno, i po tradiciji, taj Božić nije bio nikakva karakondžula, kako je to kasnije ispadalo, sve derogirajući više i više pravotačku veru, tako da, nego naprotiv, Božić je bio, zato i jeste u deminutivu Božića, ne Bog. On je mlad dečko, to su ovi paleženici koji nam dolaze ujutru u kuću, i oni najavljuju u stvari novu godinu. Po nekom idealnom modelu, on bi trebao da ima taj Božić, treba bi da bude dete od 10 godina, koje ima zeleni plašt koji je iznutra zlata. Prema mašti Ivane Brlić Marulenić, ali ja bi se sasvim složio sa takvim opisom. On mora biti takav zato što donosi zlatne plodove i zelenilo koje je opšte prisutno. Da. Sledak je taj Božić. Treba bi, to je nova godina. Nova, mlada. Tek je stigla. Kao i ova, kako mi zamišljamo. Tanka. Sad ovo ima više veze nego i svrhe, nego i, da kažemo, smisla, nego ova naša sadašnja nova godina, jer ova ima nekakve veze sa tlom, zemljom, životom na zemlji i ostalo.
O čemu sve više razmišljam? Čujem li to sebe dobro? No dobro, kako bilo, dakle, imali sigurno više veze sa tim tlom, tim podnebljem, sa aktivnim učestvovanjem u prirodnom životu, to jest u životu zajedno sa prirodom, umesto ovako odvojeni u krletkama, jel, kako sad živimo, jel, odvojeno, ali, kako da kažem, udobnije nego po kućama, jel, kojima mora mnogo raditi da bi ti posle toga, ono, malo vremena što ti preostane bilo udobno, ali verovatno da je i to vredno, same stvari. Ipak, eto, stižu nam nove godine, sa njima nam stižu, htje je to nekako ili ne, pa čak i kad bismo posmatrali da je ona ova prirodna nova godina koja bi se slavila 7. januara, jel, i u prirodi čovjek ima nekakve osjećanja, to čovjek u gradu je izgubio svaku vezu sa prirodom i onda nema nikakve osjećanja, to jest ne razlikuje decembar i mart, ili april, ili tako nešto, kako bilo da bilo. Za mnoge stvari smo izgubili suštinu, te vidimo nove godine se pokazuju besmislene, drugi praznici poput Božića ili Uskrsa, ne, Uskrsa, Božića recimo, evo vidimo i na zapadu se sve više više brane, nazivaju ih prosto odmorima, jel, nekakvim holidaysima, praznicima, jel, malo nebolezno, zar ne, ali šta već nije, pa nebulozno oko nas. Nego, da, ta 24. je stigla, 24. će biti nekakvih razrešenja stvari. 24. je vreme da se neke stvari zaista razreše. Kako meni lično, tako verujem, još po nekome lično, a Boga mi izgleda da mi je preživjeti 24. kolektivno i možda ugledati svetlo na kraju tunela, nekakve situacije u kojoj će tom prokletom trpljenju doći kraj, onom koje mi moramo da trpimo na Kosovu. I ovde, ali na Kosovu, na Gazimstanu. Hoće se doći u 24. i želim to sebi. Želim to svima nama. Rekao bih dogodinu Prizrenu, tako reći. Ali mi je muka od ovih Jevreja, pošto to parafrazira njihov poziv u Jerusalimu. Nekako i ovo izgleda tako, prosto bi ga se odrekao jer je jevrijsko, ali nekako bi zadržao Prizrenu. Tako da, da, to bi bilo lepo, da, mislim da će 24. da se nastavi taj trend čekanja zore, koja nikako da svane, i zato tamna je noć. Da, i svi smo tu u ovoj tamnoj noći, zamislimo, svitac je plemenito biće. To je prosto lepo, koliko god objašnjivo, jel? Ono je baš lepo. Svetac je gotovo plemenito biće, zbog te svoje mogućnosti da pravi svetlo. I da nema nas pravio svetlo. Ima nas da vidimo to i da uživamo u tome. Tako da bi bilo dobro da Nova godina bude puna svitaca, nekakvih svetlećih stvarčica koje će se događati nekome privatno, nekome
društveno nekome, kolektivno nekome, svima nama zajedno, budu nekakvi dobri svici koji će davati jedno prijatno svetlo kome je gotovo uživanje kupati se kao nekom snu ljubavi, onako. Ja, to je naravno izvan one stvarnosti, jel, ovi koji će da bude tako kako će da bude, možemo malo i tome. Ovi, ali zaista treba napraviti tako jedan, bilo da imamo krletku, bilo da imamo, da kažemo, koji čerek s baštom u šoru, nekako, može da bude lepo, bilo kako. To sve od nas u stvari zavisi, kada bi mogao preneo bi ovu radost koju osjećam svima. Ali, evo, pa trudimo se nekako, jel? Možda će ipak ovo neko čuti jednom. Valjda, da, možda, da. Pa i za te možda. I možda smo i mi, moneko možda uvek. Da, ali eto, radujemo se, imamo možda i čemu da se radujemo. Možda stvari oko nas je nisu tako ređene. Jel da? Ovde je već ovako 50-60 godina uvijek bilo samo gore. Sad je malo bolje, premda, što nikad nije bilo, premda uvijek preti da bude sve gore i gore. Odnosno da bude katastrofalno. Šta ne možemo mi da biramo zlikovce, zlikovce biraju nas, mislim. Evo. Kada smo mi birali zlikovce, pa to bi bila jedna časna viteška pobeda. Ovako više se susrećemo sa tim da čutimo kad moramo da trpimo one stvari koje nam neko odvratno nameće. Trpe moji kosovci, trpimo svi mi, onda se pravimo da mi ne trpimo, jel, a trpimo, jel, ili onda krivimo sami sebe što trpimo, ali takvi slučaje su nam već poznati, vidimo kako završavaju na ulici, tako da nije bitno, jel, da je to, ovi koji će da se pomire sa nekim vrstom trpljenja onoga što baš i ne žele, za jedno sutra koje se mora dočekati u svakom slučaju i druge mogućnosti nema. Zašto krenuti u sumrak kada se može krenuti ka zori? Zna se kuda sumrak završava i zna se odakle zora dolazi. Rekli bi ljudi neki, ali doista tako ispada, čak i onda jasno se vidi da to može da bude jedno pristojno mesto za život, a Srbija. Da, ali moramo da sačekamo, da dobro, čekamo, nadamo se će to bude u 24. Bilo bi lepo. Ovo mesto postaje značajno za ljude, postaje značajno onako kako su nas učili nekada. Lagano, korak po korak, ne nalazi sve na Bliskom istoku, niti sve nalazi u Ukrajini. Ovaj front ovde uvek je postao. Da, ponekad je čak podnosio i važne žrtve. Da, zato želimo da imamo puno dece. Da se puno dece rodi u 24 godine, da ne znamo šta ćemo s decom, više koliko ih ima, mnogo, mnogo, mnogo. Da se delimo kao amebe, da nas bude stalno što više, što više, što više, što više. Da, pričala mi jedna Ruskinja, tamo ima jedno mesec dana. Beja smo bili na nekom susretima rusko-srpskih prijateljstva.
Kaže ona da postoji razlika u mentalitetu Srba i Rusa. Ja kažem, da, a kako se to očituje? Ja kažem, na kakvom primjeru hoćete, koliko ne znam. Kaže, očituje ljubavi, kaže, ako može. Vrlo zainteresovano saslušao što ima da mi kažete, mi reče. Kaže, znate, mi kad smo zajedno, mi smo jedno. A vi kad ste zajedno, vi ste dvoje. Ona je ona, on je on. I oni su zajedno. A ovi su zajedno, prosto. I nije im previše značajno da budu ona ili ona. Oni su pre svega one. To je zanimljivo. Ta percepcija je različita. Meni je bar bilo zanimljivo. Činilo mi se da nešto ima iz toga. Sjećam se jedne svoje supruge, divna je bila. Koji isto primetila kroz nekoliko dana u odnosima ljudi koje je posmatrala ne samo tamo gde smo mi imali odnose, nego samo posluga, ne znam, mol, žurka, javni sastanak, televizija, televizijski razgovor. Kaže, zašto se vi tako ne poštujete? Interesantno. Tada sam pomislio da možda to i nije baš toliko pravedno tako reći, ali za nas posebno. Ali da se ne poštujemo kad razgovaramo, to je isti. Svi ko će biti najpametniji, svi ko će vode banku, drže banku, da pričaju. Neki naravno vole da ćuti, da gledaju iz prikrike, da misle kako su najpametniji, da svi ovi što govori su zapravo samo budale ovi koje to njima čine zabavnim protok vremena. Zanimljivo je to. Ali, u novi godini ćemo se lepše slušati. Treba slušati svaku reč, da kažemo jednim drugima. Da, i kad mu se lepo kaže da zapamtimo, i kad mu se primjerba neka stavi da je uvažimo, treba da budemo sve bolji i bolji jedni prema drugima, jer kako bi nam bilo bolje, osim ako mi sami ne budemo bolji. Zato treba da budemo bolji jedni sa drugima. I treba da se pazimo i da se čuvamo, da se... Ali i sebe da čuvamo, i druge da čuvamo od sebe zapravo. Jer ruku na srce niko od nas baš nije neko savršenstvo. Sad više ili manje savršenstva to ima, ali jako je do savršenstva. Uopće, ali vrline recimo, zašto ne? Te gotovo strašne reči za savremenog Srbina, ali eto, neka, ima vrline, ima klinaca koji glasaju za, odnosno ima klinaca koji su nešto novo, koji nisu više ova priča trula. Svi kradu jer bih i ja krao kad bi mogao. Tako da dajmo te ovi deci šansu u novoj godini. U novu godinu. U novoj godini, da, treba im dati šansu, oni su puni snage i imaju nove ideje i mlađi su od nas i imaju još ovu računarsku perspektivu generacijski raspoređenu, tako da mogu da razmišljaju na još jedan od načina koji te neke druge stvari čini mogućim ili opet nemogućim, jel? Tako da uvek neko vreme ima neke stvari koje izgledaju kao mogućnosti ili kao prevaziđene mogućnosti ovim koji dolaze posle njih, ali ovi imaju neke druge mogućnosti. A onda imamo i reciklažu mogućnosti, to je neko vreme u kojem živim. Pa ipak, ponovo, iznova, ko zna koji put, boriti se za slobodu, to nije ništa novo za nas. Jedno što bi mogli da gledamo da ovog puta tu borbu nekako završimo kraće, za kraće vreme, ili da završimo tako jednom za svagda zapravo. Ne možemo svu borbu svake vrste da završimo sada, ali neku bitnu borbu
eksploatacije među narodima možemo da završimo. To je to je prvi stepenik. I što se dalje ide, izazovi će uvijek biti sve veće i sile će uvijek biti sve veće. Zar ne? Bolje je tako nego da ne bude nikakvih sila, to jest da odumremo zbog impotencije ludaka koji trenutno vladaju ovom planetom. Daiste, moj kum Đoka bio je u pravu kad je govorio da nam vladaju devijanti. Uvijek ono se setimo tog trenutka, vole te takve strane reči, verovatno voli sada. No, doista, kad pogleda čovjek strukturu, bilo kakvog vladalca, političara, vi vidite prosto devijanta. Da. Isti pogled na svet imaju Analena Baerbock i onaj nesrećni Miketić i još mnogi drugi koji vuku iz ovih ili onih vremena isto predstavu o dobrom životu. Što kaže, kurve pič, kurve gudraju. Još malo pa kod džezeri 40-ih. To je glupo, ne. U nekim godinama treba davati nove prakse. Biti trezan. Biti pune koncentracije, biti lepo raspoložen. Raditi sa voljom. Ne bilo šta nego. Uvek nešto raditi sa voljom. Neka nam bude lepa, pa vidjet ćemo da još neka bude lepa, pa neka još bolje. Da, iako eto, možemo samo tako da poželimo. Jer malo šta još držimo rukama.